Ce ok, mă, acolo. Ok. Miljane, molim te, nemoj skakati. Pa što ti normalno, ajde se. Ja ću to hoće otići. Šta da ne moš ti da odeš, ja ću odeći. Kakve su od kiše, dosadni ste više. Daj da se ovo reši, baš to da se vratilo. Gde si bila? Da ne pričamo o tome da je nabijevala mater u pičku. Najsrećnija tačka. Gde si bila mater? Svetu, za drugari. Čekajte, ljudi. Kako je ovo saopštenje? Veoma važno i ozbiljno, neophodno je da pažljivo slušate. Ovim vas zvanično obaveštavamo da je Jovani urađen test koji je pokazao da nije konzumirala narkotike. S obzirom na to da je ovo veoma ozbiljna stvar i da ne bi bilo diskusije na ovu temu, a kako bi i gledalci mogli da vide potvrdu onoga što govorimo na portal pink.rs je objavljen, zvanični rezultat testa. Žao nam je što je Jovana doživjela ovakvu neprijatnost, a osim toga je iznošenje ovakvih optuži na račun drugih zadrugara, ali i produkcije krajnje beskrupulozno. Laži koje iznosite jedni od drugima nas ne zanimaju i u to se ne mešamo, ali su ovakve optužbe sramne i sada kada je rezultat urađen i potvrđeno da je test negativan, ono što je izrečeno govori samo u prilog činjenice da su pojedinci spremni na sve i da ne prezaju ni od čega. Još jednom napominjamo da je test koji je Jovana uradila negativan i da je neophodno da dobro razmislite kada izmišljate i optužujete za drugare za raznorazne postupke, jer ono što je večeras izrečeno nije nikakva igra, niti šou, već teške optužbe koje su nedopustive. Veliki šef. Znači, pink.rs možete pogledati zvanični rezultat testa Jovane. Evo, ja ću kratko zbog produkcije, neću vam pričam o ovome. Prvo želim da se izvinim mojoj porodici što sam uopšte dozvolila ovako nešto da se desi ovde. Nisam ja krivo, izvinite što... Milice, možda saslušaš? Čerka vam je priznala ovde... Ja bih vas molila za mrtvu šećinu, ovo je ozbiljna stvar. Čerka vam je priznala ovde da je biseksual i još da ispadne da je narkoman. To je baš lepo, onako treba porodica se ponosi s tim. Znam da mi kući moji plaču i da je katastrofa kući. Ja se izvinjavam još jednom što... Meni je savjest mirna. Prvo, hoću da kažem... Hoću da se zahvalim Mići zato što mi je to rekao iskreno pažnju. I zato što mi nije dozvolio da napravim bilo kakvo sranje, baš iz tog razloga što je meni savjest mirna i čista i što sam ja došla ovde da zaradim novac za svoju porodicu i da ja sebi obezbedim svoj život. Nikada ne bi sebi naudila i njima na takav način. To je prva stvar. Druga stvar, niste svesni kakvu ste lavinu izazvali i štetu ne samo meni i moje porodici, nego i samoj produkciji. I ne znate koliko su te optužbe za reality, za ljude koji su sve ovo napravili štetne i šta im donosi kada neko javno pred milionima ljudi kaže da postoji tako nešto u kući i da je viđeno. Rađena su mi dva testa. Jedan je iz krvi koji je direktno poslat u Nemačku na ispitivanje. Jedan je iz urina. Oba su negativna. Znate i sami da je jedan test na 3 mjeseca, jedan na 6 mjeseci. Ja... Nemam problem bilo šta da iznesem iz svog javnog života, iz svog privatnog života, što ste i videli. Jako mi je krivo što moram ovde da trpim nepravdu, boli me što ovde reč protiv ovoga, to kurva, ovo, ono. Mene to boli ovo. Ovo je stvar da možete zamisliti da nije došlo do ovoga i da meni savjest nije. Šta misliš, izađeš na ulicu i kažeš čerka ti je narkoman ili moja porodica i svi živi. Ne shvatate šta sam... Šta sada proživljavam dok pričam ovo i koliko mi je teško. Pa ti si sam to pričao. Samo sekund, Saška, molim te. Saška, molim te, zato što mi je... Nema veze, evo sad mene ispoštuje. Molim te. Dajte, ljudi, kako ste? Hoću da kažem samo još jednu stvar, da me je iz cele ove priče zabolilo što ja sam čula, rekla mi je Sanja da je ona rekla to tu na krevetu da je bilo. Nije mi rekla da je... To ovako bilo, Sanja vrlo dobro zna ko sam, šta sam, zna do detalja moj život. Da nije ni jedno sekunde mene ustala da odbrani, da kaže Zorane da to nije istina. Rekla ste mi da to nije istina, brate. Nisi, ništa. Od te noći ništa nije prokomentarizano što se tiče toga sve i dole. Sanja sam ti zavetila. Zato se ja drkam sad na vas dve. Zato što nije prokomentarizano, jedini čovek koji je da na neki način sprečio sve to je Mića. I produkcija treba, zato što je meni, iskreno kažem, taj dan kad je meni Mića to rekao, kad mi je Sanja potvrdila, meni je došlo da iskreno vam kažem, odem i da i u privatnom životu bi to uradila. Zamislite kamo li u realitiju da je to totalna neistina, kako moraš da se boriš sa tim, da napravim sranje. Posle se razmišljam,
I Milan kad mi je rekao, rekla sam i samoj produkciji da mi je Milan rekao da će postaviti to pitanje. I bolje može što mi je postavio, što je sve ovako javno, nego da kruže priče, zato što i ova produkcija treba da ostane čista i treba ovaj reality da se nastavi na način kakav jeste. A verujte mi da je itekako gledano, itekako se priča o onome sve što kažete. Evo ja sam sad doživjela, kažem vam iskreno. Još jednom, najviše mi je za moju porodicu. Želim da kažem moje mami, da ti sad kažem da tvoja ćerka nije narkoman. Iako si nekada sumljala u tako nešto, možda kao neko kruže priče ili nešto tako. Evo sad ti kažem i javno ti se izvinjam za sve ostalo da trebaš da budeš, ali zaista ti to mama kaže mi, tati se obraćam sada. Trebate budete ponosni zato što ni jednog trenutka nikada nisam ovde slagala. Ni za svoje osjećanja, niti me je ko terao da se ja ponašam ovako, niti da priznam. Bilo šta. Sama sam to uradila zbog sebe jer je meni lakše. Niti se stidim, niti se kajem. A nek svakome na dušu ide kako radi, kako se osjeća i kako priča. Neću pričati, molim i vas, zbog produkcije ova tema. Još jednom želim da se zahvalim produkciji i svemu što je ovo. Nisam htjela da se na bilo koji način neko kazni, jer sama kazna će biti samim tim što je ovo urađeno i što je to jedna apsolutna laž. Ovako, u tom periodu ja sam bila u katastrofalnom stanju. Priča s polja pre nego što sam uopšte ušla, neke meni kao uputi na ovo sve, šta se dešava, kako može da bude, bla, bla, bla. Jovana je neko ko je zaista uvek pričala sve iskreno o sebi, svom životu. Kroz neke njene priče ja sam zaključila na svoje nahođenje neke stvari. I tu noć sam došla ovde, rekla sam već malo pre da ne ponavljam tu priču. Ja se javno izvinjam Jovani, njenoj porodici, ali mi je mnogo krivo što ta priča nije potegnuta do danas, gde sam ja mogla da se objasnim s njom, da ne dođe do ovoga, da ona ne ispadne budala, da Sanja, krivo mi je što Sanja i Andrijana, koji su znale za to, nisu komentarisane, nisu dovele do toga da možda se to ispravi, nego je navodno kao Ćomi je morao da upozori Jovanu na to što se desilo. Ja nisam ni znala da mu Mića nije rekao. O tome ti pričam. Skoro. Meni je krivo, ja se sad preispitujem, ja sam iskren osoba i ja ne sam da lažem. Znači, meni malo pre Milan kaže, prebacuju nešto kao, budite iskren kao što je Zoran iskren. Ja ne znam ljudi da slažem. Ja sam sela posle toga na ovu jebenu klupu i rekla sebi, jebote, mogla sam da izvučem. Ne možeš da vidiš, Zoran, znaš da te prekidam. Znam, Sanja, ne želim sad da se razmišljam. Molim te, posle ćemo popričati. Ne, ne želim da pričam s tobom zato što ne možeš da vidiš nešto što ne postoji. Ljudi, ako su vrata otvorena, čovek kada konzumira mora da radi ovo, da crta, da pravi. Ti si bila u tom nekom položaju, razumeš? Ne moguće. Ne mogu sad, ne želim ovde razmišljati. Da li bi radila to da kamera može da snimi pred Jelenom i Zoranom i da ima to? O čemu pričamo mi? Trebaš da se izviniš pred svega ovoj produkciji kući koja ti ne shvataš šta si njima napravila, koji su uložili ljudi. Meni je ovo posao. Molim te, pusti me da kažem. Nikad ne bi sebi ugrozila. Imam honorar ovde koji hoću kući da odem da uzmem 30.000 evra, me boli kurac da ne gledam nikoga. Pusti me da kažem. Znači, krivo mi je, ja sam znala o čemu se radi kada je Jovana ustala onaj dan i kada je to pominjala. Nisam želala to uopšte da pominjem, da nešto. Sanja to nije komentara sa Andrijanom, to nisam čula nikoga da komentariš uopšte. To ja sam tu noć popizala sva što sam rekla. To je bila ona noć kad smo čak mogli dođi me do fizičkog kontakta. Kada su nju izveli, ja sam počela da pizdim, da se nerviram i eto... Ta situacija je dovela toga da izgovorim to. Ja se zaista izvinjam Jovani na izrečenoj laži, ako to tako mogu da nazovem, njenoj porodici pre svega. I jako mi je krivo što malo pre sam, kažem, sela na ovu klupu i razmišljam, mogla sam da kažem, eto, opet na te neki zaključak priča njenih, bla, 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 da sam ja to tako doživela nju, ali ja sam rekla istinu, jer ja ne znam da lažem, znači ja sam to tako videla u tom trenutku. I to je to. Učinilo mi se, znači ja se izvinjavam i to je to. Ne želim da perem sad nešto sebe, da ja to ne znam da radim ja.
I to je to. Okej, Zorana, hvala. Mi smo, ja moram nešto reći, mene zabole dupe. Ništa niste rekla, znači, bolje će. Mene zabole dupe što se tiče. Nisi mi nikad. Ja sam ti rekla samo... Ni tu noć. I lekti da završi, da ne može da mišla sad ništa. Igra i to je radila. Ja sam mogu sve da se ti, da tebe nije bilo. Ja ti sekunde mu sve da se... Pa nisi ništa radila, ja bih to znao sam ti ja. Da si samo čutala, ništa nisi rekla. Ali ja ne želim sad da pravim svađu između vas dve, razumeš? Nego mi je krivo. Boli me dupe i da jedem. Nisi u pravu. Ali nisi u pravu. Bila igra istine i pitanje je tebi bilo postavljeno. Ja sam rekla, ne radi se o tome, misli se na drugo nešto svoje ovo. Ti nisi u kupiru. Ja vam gledaš čuti, sam ti ja. Baš malo prije kažem. Možeš ti mene da gledaš. Znači, ne mogu da verujem da je to čom je došli do Jovane. Ili mogu dođe od Sanje ili ja. Dobro, mogu ja sad nešto pravi. Ja sad, u tom trenutku bi isti sam to prijatelj. Tora, meni je bit. Ja sam čovjek koji nema problem sa svakom realitetom.